Demagogija nigde ne funkcioniše u svetu i nigde nije dala visok efekat korisnog dejstva. Međutim, u Srbiji demagogija funkcioniše maksimalno dobro. I zato predlažem da povećamo proizvodnju demagogije, jer demagogija je dobar proizvod koji poboljšava život koalicionih partnera u vladi i koalicioni partneri treba da razviju jednu sjajnu demagogiju i zato predlažem da pričamo o rekonstrukciji vlade i predlažem da pričamo da najviši funkcioneri ne treba da imaju povećanje plata, jer demagogija je dobar proizvod koji poboljšava život koalicionih partnera u vladi, jer u Srbiji demagogija funkcioniše maksimalno dobro. Međunarodni monetarni fond traži vrlo drastične mere. Mi te drastične mere nismo mogli prihvatiti. Izvršena su vrlo mala pomeranja od 53 na 95 godina života i 96 godina radnog staža, što je potpuno neosetno i što je minimum minimuma. Dakle, ne postoji niko u ovoj zemlji, a najmanje sindikat, ko se bori za prava penzionera. Za njih se bori Jovan Krkobabić, dakle ja, samo ja. Dakle, suma sumarum, to će značiti da će 2095. godine penzija biti podignuta za 1%. Dakle, to je jedan veliki iskorak na gore. Ono što je sigurno jeste da će novac Telekoma da se troši i sve ono što se bude dogovorilo da se troši, ono će da se troši po principu pare za trošenje. Dakle, neće se desiti da te pare uđu u budžet, već će da se troši i ono što je sigurno jeste da će novac Telekoma da se potroši za oni koji su vladu sastavili, a to su koalicioni partneri. Dakle, pare za trošenje i to je vrlo prosta matematika, može da se troši, tako da se svaki dinar utroši. Mi smo u Srbiji shvatili da jedini način da se prevaziđe spoljnotrgovinski deficit jeste da se priča da će da se prevaziđe spoljnotrgovinski deficit, zato smo dali prioritet pričama i ove godine smo povećali pokrivenost uvoza pričama o izvozu za oko 10%. Ako nastavimo tim tempom da pričamo, mi ćemo imati suficit u spoljnoj trgovini. Ali kako je to moguće? Jedino pričama visoke vrednosti. I ubeđeni smo da ćemo uspeti do 2014. godine da pričamo potpuno eliminišemo spoljnotrgovinski deficit u Srbiji. Dakle, jedini način da se prevaziđe spoljnotrgovinski deficit jeste da se priča da će da se prevaziđe spoljnotrgovinski deficit i da se priča da ćemo imati suficit u spoljnoj trgovini. Želim vam sve najbolje i kažem goodbye, auf Wiedersehen i doviđenja. Ipak, nešto je Trgovište potreslo jače od zemljotresa. Ovo to je jedna vrsta ovih tangi. Tanga gaćice, komada 20.000. Tange izazvale mnogo veće interesovanje nego sva poplava. Meni gaće ne trebaju, jednostavno. Ja imam vunene pantalone, što kažu, duple novima. Meni treba kron nad glavu. Kontingent provokativnog ženskog veša upotpunjen je i brushalterima. Po mirisu bi se reklo kineskim. Ali dobro, poklonu se u zube ne gleda. Oni koji šalju pomoć nisu mislili samo na žene, pa su poslali i cipele. Unisex. Jer kad ste mrtvi, svejedno je koje cipele nosite. Evo da počnemo od tih famoznih cipele koje su ovde na udaru, cipele koje smo mi dobili u tom kontingentu, cipele koje su za pokojnike. A šta inače fali tim cipelama, recimo da nemaju taj krstić unutra, da li bi se... Pa i nekvalitetne su i po ovome, evo vidite tu cipelu. Ali je neumesno da čovjek uopšte jedan ovakav artikal damo. Ove cipele, kaže Dragoljub, ni bosi neće. Ništa bolje ne prolaze ni tange i brushalteri.
Ja kao magaziner nisam imao hrabrosti da ni jednoj gospođi ili bilo kojoj ženi ponudim tako nešto. Jer nisam znao kakav će biti ishod. Šta ste očekivali? Pa znate, možda neko kaže kako vas nije sramota i tako dalje, ipak je ovo trgovište. Zainteresovanih ipak ima. I nisu žene. Ali je bilo dosta šale na taj račun da dođe, daj mi za švaler. To je bilo, inače... Uzeo neko za švaler? Pa jeste, ali to... To nije za javnost. A žene nit uzimaju, nit komentarišu. Zadržat ću mišljenje za sebe. Magacin u Trgovištu ipak nije samo seksi shop sa po kojim rekvizitom iz prodavnice pogrebne opreme. Ima tu još dosta odeće i obuće koju meštani rado prihvataju. Međutim, ovaj poklon, iako najmanje potreban, stigao je kao pomoć sa iste adrese. Mi smo ušli u trag pošiljilaca, znači to je Ministarstvo trgovine i usluga, sektor tržišne inspekcije. U Ministarstvu trgovine i usluga nisu ni demantovali, ali ni potvrdili ovu informaciju. Poslali su nam saopštenje u kojem se navodi okvirni spisak artikala koji su stigli u Trgovište. A onda, nenadano, dobismo i mi poklon. Kad je u pitanju eksploziv, nemamo čime da se pohvalimo previše, nemamo šta da vas častimo. A nećete da nam zamerite ako vam poklonimo jedan komplet tangi, koji ćete, eto da, kažete iz Trgovišta, vlada dala, država dala, pa i mi imamo čime da se pohvalimo. Evo, ovo vama dajemo na poklon. Meni lično. Vama lično, sada kažem. Koleginicama li Pa podelite koleginica, to je iz Trgovišta, eto tako. On je bio iznenađen i pitao je šta znači 3 prsta, zašto 3 prsta? Ja kažem, kako ne znaš, to je Sveto Trojstvo. Njemu je to bilo zanimljivo da usvoji sada jedan deo našeg identiteta. Ja kažem, za to se mi borimo. Izvinite, vi dajte mu uve. Pa ja idem odavde, pa šta razgovor sa čovekom koji ne može ja sam ateista, ali ću se prekriti, pa čovjek je nula, bre. Pa ti si nula, bre, Mićo, bre. Pa s tobom pričam ja. Ti ćeš meni drži sredavlji parole, bre, pa kako ti je sramote, nula, pa kako vas ti je sramote? Izvinite, vi dajte mu uve. I da ima ovde predsjednika Skupštine, odavno bi vas iz sale izbacio, da vi Srpsku naprednu stranku uporedite sa strankom Adolfa Hitlera i da svi ovde u sali ćute, zato što ste vi bitni za vladu. Vi, vreme, jel da? Da, prošlo je 2 minuta. Znači, materijal na repliku. Kaže kao pas. Prvi put sam doživjela da mi u skupštinskoj sali priđe ministar i moju diskusiju završi komentarom Đukelo jedna. Kaže kao pas. Ilić je lažov sa imunitetom. Ima Curve del Ponte. Ovde igra reči Karla Kurva. Kurva na srpskom znači prostitutka. Želim vam sve najbolje i kažem goodbye, auf Wiedersehen i doviđenja. Ovo je spomenik, ovo je Beograd, ovo je ovde spomenik i on gleda na ušće. Ovo je slabost Beograda je što ne koristi dovoljno prednost što je na dve reke. C'est une place qui, sous le soleil en été, doit être absolument magnifique. Mislim da je ovo mesto koje pod suncem preko leta mora da je apsolutno fantastično. Ovde je znači brdo, znači planine, planinski deo, zato se zove Kale Megdan, Kale je brdo. Ici, de ce côté-là, c'est pour ça que ça s'appelait Kale Megdan, parce que ça vient d'un mot turc, Kale, qui désigne en fait les vallons, les montagnes. To su bili Turci, u stvari, tvrđe. To bar ne poljubiste i ruskog predsjednika. Obojica su stajala tu. Nije bio jedini poljubac taj o kome ste vi govorili. Tom prilikom svi oni koji su imali veći stepen prisnosti imali su potrebu to da izraze i na odgovarajući način. Meni je prisnija relacija zaista sa predsjednikom.
samo da vam kažem, meni nije svirao i pevao, jedino Beethoven i Chopin jer sam bio mali. Meni je drago da su svi naši uvodničari rekli po koju reč na srpskom, a što naravno ne znači još da je srpski svetski jezik, ali u svakom slučaju napredujemo. Želim vam sve najbolje i kažem goodbye, auf Wiedersehen i doviđenja. Ne daj ne sedative neki. Kokoši i sedative.